Ay, vivo. Traje un arma de trap. Oso, pone estupo. Me llena el tacho, no vas. Vas, vas. Koliko spreš okrugova? Sedam. Oooo! Pa tu radi Schumacher. Pa ne gledaj kud prolazi, već gledaj kud voziš. On deko. Ok, sedam deko. Krš. Ja njega upucaj, sad ćemo restart. I to? Nismo imali niko i onaj. Eš. Šta je bilo? Zaborav je da sam bila champion. Oh, really? Što sad kad bude kijeka? Da se takmičite da vidite ko će prije proći. Može? Paš vidi. Gledaj sad. Gledaj. Aaaa, što tu radiš? Crveni brže ide, jel tu? Ne. I ova ide. U što ostaviš sad kad bude Lejla? Jel? Jel dosta? Ajde, vidimo se kasnije. Ćao.